Druga evropska nedelja mogućnosti biće održana u Beogradu i Nišu od 23. do 27. septembra uz organizaciju delegacije Evropske unije u Srbiji i vlade Srbije. Posetioci će imati priliku da se informišu o ključnim EU programima i fondovima, dostupnim građanima, organizacijama i preduzećima u Srbiji. Tokom 5 dana biće održano više od 100 sesija i panela, a učesnici će besplatno saznati kako da konkurišu za evropske fondove direktno od predstavnika programa. Tematski dani uključuju biznis i inovacije, kulturu, civilni sektor, mlade i obrazovanje te lokalni razvoj. Događaj će se odvijati uživo u Beogradu u Evropskoj kući i Niškom Tami hotelu, kao i online preko sajta eumogućnosti.rs, na kojem su dostupne i sve dodatne informacije. Evropska nedelja mogućnosti prošle godine privukla je 2000 posetilaca i 3500 online pratilaca.